Da čujemo kako je festival protekao, koliko ljudi je bilo tamo i naravno da kažemo nešto više o disciplini gde ste se vi takmičili i osvojili zlatnu medalju. Ja se svake godine vraćam iz Niške banje, ne samo što sam se odmorila, nego i uvek donesem neku nagradu. Ja prvo da podsjetim, prošle godine sam imala drugo mesto što se tiče ove discipline brzopletenje i sebi sam dala za zadatak da ove godine budem prva, što se i vidi. Što se tiče ove discipline, brzo pletenje, ove godine je bio mnogo veći broj učesnika, iz cele Srbije su bile pletilje i mene na jedan način, želela sam da predstavim naše udruženje, to su sve žene koje su članice nekog udruženja, ali bi volela i uvek sam naglašavala da i odavde iz Pirota se žene odazovu, jer to su žene u Pirotu koje znaju i da vezu i da pletu, jer pored pletenja bila i disciplina brzog veženja. Tako da su ove godine, zbog interesovanja, to su žene iz Svrljiga koje su došle, uveli novu disciplinu, a to je u predenju. Čisto ovako jedna informacija za žene koje imaju takmičarski duh, koje žele da učestvuju i neka nam se pridruže, jer lepo je družiti se, a najljepše biti prvi. Takmičenje je jedno jako ozbiljno, brzo pletenje. Kakva je bila konkurencija i da li ste imali uvid u sve to? Ko su vaši rivali? Pa mi se već poznajemo zato što ja godinama odlazim na to takmičenje. Ja tačno znam koja žena je meni rival. Favorit, tako, da. Mi smo čak za vreme ove godine, za vreme takmičenja i pevale, jer to su sve vešte pletilje. Ona ne mora sve vreme da gleda u ono što plete, inače propozicije postoje. Počinje se na 25 boda, mi smo skratili vreme ove godine, to je bio jedan školski čas od 45 minuta i po meni to je jedino najzasluženije. To je baš prava vrsta takmičenja kao u sportu. Pokaži koliko znaš, koliko umeš i koliko si vešt u tome. Ja moram da se pohvalim, sam samo za 45 minuta imala 90 redova, druga takmičarka je imala 88. Dakle, jako tesno. Da, tako. Treća 78. Dobro, evo da kažemo samo na kraju nekoliko reči o samom festivalu. Kakav je to festival bio? Da upoznamo naše gledalce. Etno festival. Tu, pored svega ovoga što smo mi radile, gde je bio takmičarski deo, bila je i prodajnog karaktera, tako da svako onaj ko nešto zna da spremi, ko je član nekog udruženja, trebalo bi u većem broju da se ide. Inače, to druženje, upoznavanje novih ljudi, čak i sama ta takmičenja, mnogo vrede. Nama, ženama, to je sad trenutno, kao i meni, potrebno.